Leverage 3 nam ovde treba. Ah, fuck. Ne mogu da zgore, ali tu su neke stepenice ili? Ne, nisu ipak. Shit, daj da vidim. Leverage. A, mogu bi leverage 2, što isto nije loše, hajmo. O, da. Leverage 3 košta je 6 neuromodova. Fuck. Još jedan mimik, ali nestao je. Ne znam gde je. Ništa, ajmo gore. I još malo da istražimo ovde. Možemo naći još neke dobre stvari. I ono, nemoj da zamerite ako nešto propustim, brate, ipak kad vi više vidite, jer imate ono ukupno 400 oka, a moje dva oka, ono, ne vidu baš toliko puno. Da, kada piješ ovu vodu, možda se lečiš, znači ono, po jedan health ti daje. Ima posebno jedan upgrade, pa dobiješ dva healtha. I ono, kada jedeš, isto ti se puni više health. Ima tu jedan poseban upgrade za to. Ne, nisam teo dole. Ovako, idemo dalje. Ovdje još nisam istražio. Znači, odavde ćemo nastaviti epizodu. Znam da sam malo dalje bio, ali jebe ga. Kao i uvek, sesija, ono, 2-3 sata, pa ću katovati na 30 minuta. I tako to. Kako ništa ovde nema. Ovde smo i bili već, okej. Koliko, toliko, 4 health. Nije baš puno, ali eto, jebe ga. E, sad. Gde je morg? Evo ga, tamo. A nama glavna misija je tamo. Ali, ajmo da vidimo prvo šta je ono tamo. Ukoliko, čekaj malo, ne stižem ja ovde ovako, ili? Ne, ipak moramo ovuda. Jel, mislim da je tu negde lift. Da, tu je negde lift. Da, evo ga. Tamo imamo leš. Hello, what the fuck, uplaši me jebote. Ima upgrade da brže skenira, što ne, ima čip da bi brže skenirao. Ali to ćemo posle dobiti. Ovde ne možemo, možemo gore samo. Research. Weakness. Okej, MP, electric, explosive, melee. A da, to znam. E ovako, pošto smo ovo radili, ja ću da istražim ovo mesto i kad budem se istražio, onda se javim i idemo prema Guts, tu nam je glavna misija. Tako da, ostanite tu, vidimo se za sek. Okej, dobili smo novu opcionalnu misiju da kolektujemo neuromodove iz Kelstrup's office. Ali kao što sam rekao, prvo ću ovo da istražim. A, office je ovde. A, vidi, vidi. A da, tu sam se zajebao sa strujem. Ono, pa sad znam da može da je zaledimo. E, evo ga, office, tu mogu da ulazim. Da zaledim struju. Tu nam je i Sef, za ovaj Sef ste vi pričali kako nisi vidio kod, ono, jbg. Prolazio sam par puta ovde, ali ono, brate, nisam vidio da mi je ublendovo tamo kod. 1037, 1037. E, ovako, dva Nura modova, to je bila ta opcionalna misija. Ovde nam je Mimik. Da, znači od tome sada priča Janor, ako previše upgradamo alien tehnologiju kao roboti, tureti, ima da nas prepoznaju kao
Alijena, mada roboti ovi leteći operatori neće nam ništa, ima tu neprijatni, ima prijatni. A prijatni operatori neće nam ništa, ali zato tureti, prijatni tureti ima da nas unakaze. I ono, to je malo glup, ali i okej okay, istovremeno. Ajde ono brzako da popravim. Jao, repair 2 mi treba. Ja nemam repair 2. U stvari, da li mogu da kupim? O, mogu, nice. Hajmo. Hajde quick save. Ja obem ti drva. Četiri partova ova košta. What the fuck, odmah da recycle ono što mi ne treba. Ove bombe, MP charge, mogu bi 5 komada dobim. What the fuck, aj neću još da recyclem ni ovo. Ovo ću da dismantlujem, ma da bi dobio 1.5-1. Hajde, ubacit ću i ovo, imamo upgrade. Cool. Hajmo da upgradeamo šotku koliko mogu, ne mogu, treba mi posle tech smith, ja mislim i gun smith, kako se to zove. Hajmo, hajmo, pištol nisam nikako upgradeo, u stvari hajmo njega. Hajmo reload speed. E, daj taj juice. Dobre. Nice. Ok, ovde sam sve uradio, samo još da pokupim ove key cardove, imamo utility. Dobro, to je ova vrata, ovde nema ništa. Archival footage, što smo gledali. E-mail, možda ima tu još neki kod. Ok, to je to. E, sad ću ja još da istražim. I vidimo se posle kada budem sve ovo istražio. Onda idemo na guts, u stvari idemo prvo ovde. Čekaj, da li je to tu blizu? A, ne, moramo napolje da idemo, u stvari. Da, to je ipak tu blizu, to ćemo posle raditi kad ja budem to sve istražio, to je bilo u zadnjoj epizodi, tako da samo ću da istražim ovo. E, da, što sam još promašio, propustio prošli put, čekaj malo da mi je svetlo, to je ovo kalibriranje. Ali to možda samo sa one strane, ajmo to da uradimo za čas. Da pokupimo ove stvari odavde. Ok, da je to to. E, ovako. Jao, bože! Ah, fuck! Kako, brate, sam se trzao sad, odmah je počeo zub da boli u PM. What the heck? Aha, da, to je looking glass, okej, okay, tako izgleda od iza, vajda, ili? Ne, šta je ovo, brate? To nije to, ili? Ne. Eto, imali smo jumpscare. Jao, menti jumpscare-ove. What the fuck? Ok, ovde više ništa nema posebno. E, odlično, napravim još nekoliko metaka.
Imam novi plan, a to je Nuromod. Hajmo i... Uuu, brate, nisam to teo. Možemo samo 5 Nuromodova da napravimo, ako se ne varam. Napravimo ih jak sve. I onda moram da nađemo neki plan, jel ima neko da nam zaključa fabrikaciju Nuromodova. I posle moram da nađemo neki plan da bi napravili više komada. Ovo je sad četvrti Nuromod. Možemo još jedan, valjda. A, ipak 6 može. Ovo je 6. Vat, ipak više. 7 komada, koliko imam sada? Imamo 6, okej. Ovo je 7. A, to je to. Znači, 7 komada može samo da se naprave. I sada je DMR closet nešto. Kill switch in the license for Neuromod plans. Shame. He was a solid engineer. I think he was suspicious of the more exotic components. You'll need to use this workstation to reset the license. His office is in the Neuromod division. Okay, moramo Neuromod division, a to je od tamo dakle smo došli. Ne znam da li ja mogu da idem sad tamo. Copy protection, da, to je ovo. Nuromod Division, Fight Holding Grace Office, ali ja nemam ključ za taj office, ja mislim. Znam gde je, ali ne bih rekao da imam ključ za taj office. Znate šta, ja ću ipak da se vratim tamo i da vidim da li mogu to da uradim. Znači, ići ću sam do tamo. Da, ja mislim da ću ići sam. Imam 99 metaka za šotku. Koliko imam ovoga? 476, ajmo... da napravim ja medikitovo ne moram, jer imam 15 komada i ostalo ćemo sačuvati. E, sad idem nazad da vidim da mogu da nađem taj plan, u stvari taj key što nam treba da bih opet napravio Nuromodove. Znači ovdje bi morao da se vratim, a tamo nam je isto opcionalno, a tamo nam je glavno vajda. U stvari što, brat, idemo zajedno, what the heck. E, gledam, teo sam da idem sam zato što ne mogu da pričam toliko puno, ono, znate, kad te boli zub, ono, kad ti natekne, pa ono. Mislim, ono, ne daj Bože nikome, ali znate kako je, brate, pa ono. Ali hoću da igram, brate, ono, jebega. Pa, izvinjavam se ako bude malo, ono, čutao. Kako ja da izlazim sad odavde? Ovamo. Eto, idemo nazad u Nuromod Division. Pa, nadam se da ja mogu da ulazim tamo sada. Čisto sumnjam, ali ajde pogledamo. Neću da popravim ovo, jer... ono. Nije potrebno. Ako nisam katao loading screen, sorry, prijatelji, motet u napred. Baš dugo traje, ono, pokušavam da ih katujem, ali... ne vidim ja baš uvijek, ono. Njega smo pokupili, nisam ga skenirao, ali dobro, nismo ni imali onda... ovaj... psihoskop. Okej, gde je tu, tu gore? Imam ovde negde stepenice. Pa, nadam se da mogu to da uradim još sada. Da li je to novi sprat? Izgleda je ovdje unutra, ali ja nemam leverage 3. Opa! Ne! Ovo sam nešto čuo. Neću se lečim. To je da quick save. Opa, nice. Puno stvari ova ima. Moraš opet da staknuje malo, pošto on to ne radi. Mali bug. 7 Nuromodova imamo. Nice, brate.
E, ovako, da li mogu alien tehnologiju? Mogu. To. Kinetic Blast je veoma cool. I ovo, brate, ali to još ne mogu. Shit, moram da skeniram mimike. Ništa, ajde da uzmem Kinetic Blast. Ali, bit će mnogo glupo, jer ima da nas pucaju ture, tako imamo dva ili tri ovih alien tehnologiju. Onda ima ture da nas puca. On je ni toliko skupo, 3 Kinetic Blast. Ja bih rekao da uzmem ovo. Uzet ću. Jao, ne! Što sam glup? Leverage 3. Fuck. Okej, ne znam šta se desilo malo pre. Malo pre sam čuo, brate, zvuk na TV-u, nadam se da nije sjebao nešto sada audio i video, samo malo da pogledam nešto. Ok, izgleda sve u redu. E, ovako je nas opet ovde, nadam se da nije nešto sjebao. To je daleko, ali uspjeću, nice. Ha, mislim da ne mogu da stignem tamo bez leverage 3, jel ima tu neke stepenice? A nama treba tamo leverage 3, brate. A ja sam budala upgrade-o. Ovaj, alien tehnologiju. Evo kako mi je sad žao. Sam ja bio ovde. Da. Za ovo imamo key card, opa. A, okej, to nije ništa posebno. E, sad JVG, prijatelj, ne mogu ja tamo da ulazim, jel? Ono, bez veze sam... A kako nisam gledao, čoveče, ovde nam je... taj plan da bi napravili opet neuro modove. Ćao, kako mi je krivo sad. Okej, hajde vidim gde sam quick save-o. To je gde sam quick save-o zadnji put. Nadam se. Uuu, dobro je, dobro je. Nice, odmah uzemo ovo leverage 3. I sada možemo to da uradimo. Super, brate, da sam ovde quick save-o. Pre nego što sam ovaj upgrade-ova. To. Dobre. Ovo ne funkcioniše kako treba ovaj leverage. Ne mogu da... What the fuck, što baguje ovo toliko? Ne mogu da ga bacim. Tro, on je kao ovde zaglavljen, gde je znao, ali čekaj malo, možda mogu ovako, pa da. E, tako može, super. Okej, human resources, tu nam je taj plan, nadam se. A malo da istražimo prvo. Imamo 92 plus 5 metaka. Cool stvar. Malo energy drinks. Strela. Ovo je inače igračka, ovaj crossbow. Medic kit! Jeba ga. Ali okej, nismo daleko, tu smo blizu.
E, ovako. Još nešto, ako ne bude epizode par dana, znate zašto ih nema, pošto ono, zub me cepa. Mislim, ono, ne boli toliko zub, nego što mi je nateklo, brate, celo lice i ono, malo boli ipak. Ma ipak ovo baga, brate, ne znam šta je s ovim. Okej, cool, ušli smo. Gde je bio medikit? Tam. Okej, cool stvar. Trebaš nam opet ovaj recycler, reciklaža. Ovdje imamo 3 e-maila. Nema kod. Opa, vidi vidi, chipset. Šta smo našli? Eliminates the drunken effects of alcohol. Ma, jak. Ne treba mi ovo. Samo da nešto propustio. Ovo izgleda nisam. Dobro da imamo leverage 3 tako rano. Šta je veoma, veoma cool. E, sad smo i ovdje napravili prolaz. Good morning, Talos. All personnel should report to their workstations for the day. E, sad da vidimo gdje se nalazi taj plan. Gdje je to? What the fuck? Kako je da signem tamo? Pa ovo uopšte nije ni bilo ovde, brate. Jao, ali dobro, nema veze. Uglavnom sad imam leverage 3, što je isto ono cool. Vidim da sam propustio neku kiblu ovde. Ono smo čitali. Da, to je ovde negde. A, moram nazad, skroz nazad, okej. Ništa, ako zvrnem da katujem loading screen, ove moti tu naprijed. Ovako, evo nas. Opa, odakle ti? Ovo nismo još vidjeli ovde. Ona je tek sada došla. Eno, tamo gore je plan, ali problem, da li ja mogu sad ulazim tamo? Shit. Ja mislim da ne mogu ipak. Jel nemam key card? Njega ćemo valjda posle, znači sad ću da vidim. Okej, ova je voda, ova fontana. A, come on. E, ovako. To je tu unutra. Hack 4. A, come on. Nažalost, to ne mogu sad da radim. Nisam znao. Jel mi nema key card za ovu prostoriju? O, ovdje još nisam bio. Opa. Volunteer Canadiers. Ja, možda ćemo stići odavde nekako tamo. 100%. 100% ćemo stići nekako tamo. O da, o da, what the fuck, zašto se ovo samo otvorilo? Stun gun, hajde. Opa, bombone. Ko? E, sutre se tako, ovdje još nismo bili. Ha, ovo me raduje sada naravno. What the fuck, zašto se ovo samo otvorilo nekom tam? A, vidi, vidi, gore možemo.
Ah, shit. Morat ću da... Čekaj, ovo. What? Aha, okej, okay, penio sam se. Imamo jedan wrench, hajde ga dismantlujemo. U, brate, opet smo puni. Pa imam još malo mesta, ali ono. E, ovako, imam još jedan uramod. Ili neuromod. Pet puta možda ih skaniramo. Sam skenirao. E, cool stvar, brate, ovdje još nismo bili. Ovdje ima verovatno mnogo, mnogo, mnogo stvari. Opa, novi chip. To je ovaj, increase movement and aiming speed. Aiming speed while firing the... Opa, ovo nije loše. Cool. E, ovdje ću da bacim jednu recycler granatu. O, to. What? Samo toliko malo? Stvarno? O, joj, ovo se nikako nije isplatilo. Ja sam mislio da će više biti. Ha, dobro da ja imam ovo. Nice. A dobro, mogu sam i odavde. Robot. What the fuck? E, rekao tamo čovjek živ. E, gasi ovu sijalicu. To je to! E, gde je ovo sada? Tamo. Nice, brate, možemo da stignemo. Ne, seri. A, jebg! Fuck. Kako? O, oh, shit, još jedan. What the fuck? Tureti! Skenili ga. Fuck! Morao sam da radim ono milion stvari odjednom. Ok, prijatelji, nas opet ovdje, ali malo sam glupo quick save-o, priznajem. A, pala mi igra. Nažalost, prvi put da mi pala igra sada. Ok, moram dole prvo. Ovo ću malo potrajati. Ali uspjet ćemo. Neću da begam. Oni su gore. Ovdje je nam i onaj plan za neuromodove. Ili on ide, ili mi idemo. Prije će on nego ja. Jedan po jedan. What the fuck, ovo što nema rič. Ah, come on. A nisam teo tebe da skeniram turetu. Da ovdje imam municija.
Ok, imam Comet Focus. Čekaj malo. Koliko imam? Jedan samo, shit. Teo sam da uzmem barem ovaj... Gde je to? Onaj blast, kinetic blast. To je ovde negde, ili zar ne? Kinetic blast. Ne znam gde je sad. Čekaj, zar ga ja nemam? Nemam ga. What the fuck? O, ovo je funkcionisalo dobro. Nemam armor, quick save. Daj da progutam. Imam medipack. O, turret je pukao, super. Cool stvar. Ne smem da ga postavim, jer imam alien tehnologiju i ima da me puca. Ovdje imamo cooldown za ovu veštinu. Hajde, silazi dole. Pico jedna. Ok, drnem moj plan je ovde. E, to, brate, mogu da napravim još ove... E, baš ovo, brate. Nura modove. Opa! Ne! Ne, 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 ne! Jedan health mi je ostalo, ne verujem. Kretenu jedan, deset. Ah, what the fuck? Evo, toku stresa, brate, počeo pe zub da me boli. Aj, gini više! Ah, fuck, reload. To je to. To je to, quick save. Kako je težak ovaj. E, sad lepo da istražim ovde. Missing Nura mods. Ona je tamo valjda turret, da. Malo šampanjca.